Jeste komšije, jesi sine, mi mile đače, prvače. Jesi li položio, šta je, dvica, trica, četvrca, a? Komšo, aj ti popij jednu rakiju. On je valjda da spao na ispitu. Jes. Pa kako, Božiče, čoveče, pa jesam ti lijepo objasnio ora razlomke. Jesmo li napisali sastav o mimilki, kako? Izbacili ga iz škole. Što ste izbacili iz škole? Šta su radio? Da nisi profesorku sa arapskog pipko? Da je kamo sreće da je pipo. Možda bi dobio pecu ili četvorku. Šut, ovako smo i dobro prošli. Nije zval policiju. Što policiju? Pa, nije se profesorci svidjelo ono za mlađenku, sise i ono kad je mama udala tatu random u glavu. Ali što se tiče matematike i oni razlomaka, ja sam sve objasnio kako si ti rekao. Pa dobro, ako si objasnio kako sam ti rekao, šta nije va valjalo? Ponio moj pametnjaković jabuke u školu da profesorima pokaže onako kako si ti njemu objašnjavao. I sve bi to bilo u redu da on nije ponio i nož. Nije ponio nož, komšo, nego nožekanju. I kad je isukao nož, oni profesor kad su vidjeli, svi pobjegli iz učionice, zvali direktora. I direktor rekao da ne dolazi više u školu. Pa sine, mil mile, pa ja sam to tempo pokazao da ti praktično objasnim s jabukom. No, pa gdješ nosit nož u školu, ko komisija mi misla da ti hoćeš njih da pokolješ. Joj, Čedo, dobro je da si došao, sad sam ćela ići da te tražim, da te zovem. Ne, nemoj. I šta ja treba da idem u školu da ja tamo peglam šta je ovaj vaš zabrljavio?